Počinje naša centralna tema ovog jutarnjeg programa sa gospodinom Vladimirom Orlićem, predsjednikom Skupštine Republike Srbije. Dobro jutro, gospodine Orliću, i dobrodošli. Dobro jutro, bolje naša, i dobro jutro svim vašim gledalcima. Hvala vam. Na Svetu petku, slavu Srpske napredne stranke, predsjednik Vučić izneo je činjenicu da će slogan Srpske napredne stranke u ovoj predizbornoj kampanji biti Srbija ne sme da stane. Juče, tokom popodneva, održan je još jedan protest. Srbija protiv nasilja se nekako preko noći pretvorila u Srbija mora da stane. Da li se ovi lideri opozicije sada, reklo bi se da se oni ljute na predsjednika Vučića što on Srbiji ne da da stane? Da li postoji neko razumno objašnjenje za ovaj apsurd u kome smo se našli i u kome mnogi učestvuju? Pa taj takozvani protest partija bivšeg režima je sve vreme bio njihova lična zloupotreba i njihova predizborna kampanja. I sećate se da smo na to upozoravali još na samom početku, govorili bukvalno nemojte ljudi to da radite na najgoroj i najtežoj tragediji koja se desila. To se ne radi. To niko u svetu ne radi na taj način. Ali nisu hteli da slušaju ništa, pokazali da su spremni čak i preko života izgubljenih dečijih života da grade sebi predizbornu kampanju i ljudima je postalo sve jasno jako brzo. Videli ste u tih par meseci kako je to izgledalo, na što je sve izašlo i naravno potpuno je očigledno da tu nikakvog, kako se kaže, autohtonog građanskog pokreta Srbija protiv nasilja, bilo čega sličnog, nema niti ikada bilo. Sve je to bila ujdurma tajkuna Dragana Đilasa, ovog Aleksića Secikesa iz Trstenika i njegovog tasta. I to se sada belodano pokazalo. Oni su to pretvorili u svoju predizbornu listu, u svoj slogan i naravno to protiv nasilja nikakve veze nema sa nasiljem ili borbom protiv njega, ima veze sa nasilnicima, pošto su isključivo takvi kada pogledate ko se tamo naređao da slavodobitno objasni da ih je tajkun sve doveo na svoju listu i ponovo smestio na svoj kazan. Dakle, sve sam go nasilnik, ali njihova je poruka bila da Srbija mora da stane. To je to što su nosili ponosno ispred sebe i Marinika Tepić i Aleksić i ovi zeleni koji govore otvoreno da je za njih Kosovo nezavisno i svi drugi. Dakle, svi oni koji su sada na Đilasovoj listi, na kojoj je on suštinski nosilac i prvi i deseti, ako hoćete i poslednji na toj listi, sve je to Dragan Đilas. Njihova je poruka bila Srbija mora da stane, sećete se toga, sve mora da stane. I logičan odgovor na one koji hoće ne samo da zaustave i rast plata, i rast penzija, i nove investicije, i nova radna mesta, koji hoće da nam zaustave i izgradnju kliničkih centara, izgradnju naučnih instituta i još da nas vrate unazad, da učine da Srbija ode u ono vreme kada su oni već jednom žarili i palili, kada su bili gospodari života i smrti i sve opustošili i opljačkali u ovoj državi, narodu nesrećili kompletno. Logičan odgovor na sve to je da Srbija ne sme da stane. Srbija koja je pokazala da ume da pobeđuje, koja je pokazala da nije osuđena, kako su nam govorili, da tavori u onom beznađu i onoj nemaštini u kojoj smo živjeli svi u vreme tajkuna iz bivšeg režima, sada kada je uhvatila snažan zamah na dobrom putu, ona tim putem mora da nastavi. I zbog toga, naravno, Srbija ne sme da stane, što se njima ne dopada kao poruka, jer bi oni hteli sve suprotno. Ali tu je, rekao bih, sve potpuno jasno svima. Kada su pojedine lideri opozicije bojkotovali rebalans budžeta u Narodnoj skupštini, ja sam zamolila gospodina Lazovića da da izjavu za našu televiziju i da mi objasni čemu taj bojkot, odnosno zašto, koji su motivi, koji su razlozi i koji je krajnji cilj toga da vi ne dozvoljavate narodu, svom narodu, svojim sugrađanima da dobiju svoj novac. On mi je rekao da moram da sačekam da on prvo oslobodi Srbiju. On, student sa položenih 8 ispita u 44. godini života, kaže da je ovaj skup koji je sinoć održan prvi veliki korak opozicije. I sada, umjesto da možda bude urednik nekog dnevnika na nekoj N televiziji, on je lider opozicije. Jer to je opet neka vrsta društvene odgovornosti. Pa sve što kažete u vezi sa tim ljudima, bilo bi komično da nije vezano za njih i sve to što govori i rade suštinski odvratno. Dakle, kad pogledate sve to, prvo, taj Lazović, evo, čujete, već smeju se ljudi, sigurno se kao veliki lider bivšeg režima, oni sami sebe vole da zovu opoziciju, mada to nikakva opozicija nije. Svi su oni već bili na vlasti, znamo šta su radili. Sigurno se on najviše obradovao kada je čuo od predsjednika Srbije, kada je Aleksandar Vučić objavio da ćemo nakon penzionerskih kartica da uvedemo i studentske kartice. Jer sam Lazović je student i dalje, naravno. Tako da on će sada moći, zahvaljujući svojoj državi koja je uspešna i koja napreduje, obezbeđuje mnogo toga važnog i za penzionere i za zaposlene, ali kao što vidite i za studente, sigurno će moći mnogo toga sebi da obezbedi. Svi oni zajedno, nisu oni bojkotovali tu sednicu ili bilo koju drugu. Oni su je bukvalno u ruglo pretvorili.
Oni su hteli da je spreče, to su rekli. Oni su hteli da spreče da Skupština usvoji odluke koje podrazumevaju i veće plate i veće penzije i više novca za lečenje dece i više novca za poljoprivrednike i nove investicije. Dakle, kad oni kažu Srbija mora da stane i sve mora da stane i onda ćemo još da vas vratimo u prošlost, oni misle na to. Oni su protiv toga da našim ljudima bude bolje. I kad pogledate ko vam to poručuje, rekao bih, bilo bi komično da nije odvratno. Dakle, i taj Lazović, kog su sad rekli da će da im bude, ne znam šta, prvi na republičkoj listi, pa tu imaju još dvoje nosilaca, to su Marinika Tepić i Miroslav Aleksić. Mislim, na osnovu njih dvoje mogli su komotno da nazovu listu lažovski jasovi. Jer kad vidite o kome je reč, mislim, s jedne strane Kokoški iz Morovića, to svi znaju, Marinika Tepić, s druge strane ovaj Aleksić koji je sudski dokazani lažov, dakle sud ga je osudio kao lažova zbog svega što je pričao Jovanjici. Davanje lažnih iskaza na sudu je krivično delo. Pa nema tu sad šta na sudu, njega je sud osudio kao lažova zbog onoga što je pričao pre toga, a sve laži pričao i to godinama, upravo na temu one Jovanjice. I ovamo imaju neku gradsku listu gde opet imate kao dvoje nosilaca, a treću koja će da bude prva na listi. Čemu sve to zajedno služi? Pa rešio Dragan Đilas opet da se sakrije. Da sad mi pričamo ovamo troje i onamo troje i da se bavimo njima, a da niko ne primeti da je suštinski i na jednoj i na drugoj listi i on, i da je sve njegovo, i da će to da bude opet njegova politika, odnosno ne politika, nego pljačka. Jer je tako i bilo. Ako ste videli kako su se naređali u petak, on je naravno stao skroz pozadi. Dakle, opet se sakrio tamo treći, četvrti red da iz prikrajka gleda dok ovi ostali nešto važno imaju da kažu i daju neke izjave, suštinski bezvezne i nebulozne. Ove njihove proteste više niko i ne konstatuje. Ja ne znam da li je iko primetio da li je to bilo u petak ili je bilo u subotu, kad svejedno bude više ovih na bini nego onih ispred. Naređuju se eventualno ovi sa Šolakovih televizija da ih snimaju, da ih sluša neće više niko. A kako bih ih slušao kad su govorili, dođite da pokažemo koliko smo tužni zbog izgubljenih dečijih života, naravno lagali, samo onda tamo puštali lambadu i makarenu. Pevali i veselili se kao da nešto sa njima nije u redu. I još vređali i roditelje koji su ostali bez svoje dece, dakle, jednu katastrofu pravili u svakom pogledu. E onda kad pogledate šta vam ti ljudi nude, a šta bi pa mogli? Dakle, da njihova poruka bude jedina, hoće da zaustave život u Srbiji, hoće da Srbija stane. Šta drugo bi oni mogli da urade ili pokažu? Bilo je predloga i da treba državni vrh Srbije čerečiti ili spržiti. To je predlagao ovaj njihov Ponoš. Da. Tako je. Sve kao što vidite, nova lica i nova politika, jedina poruka staje u to da čerečimo Aleksandra Vučića, da njemu presudimo, da mu dođemo glave, da jurimo njega i sve koji pripadaju njegovoj politici po ulicama, da ih davimo u Savi i Dunav. Dakle, jedna destilisana mržnja i ništa sem toga. Da li ste čuli da su nešto ljudima rekli da će da urade? Osim gluposti, naravno. Da li ste pokušali da se setite nečega što su radili za te ljude onda kad su imali priliku i šansu? Ne. Samo pljačka. Samo pljačka. Dakle, ako pođemo od samog Đilasa, ko je sam priznao da je 619 miliona evra, 619 miliona evra, dakle, da ljudi dobro čuju kako to zvuči, jer to niko ne može da zamisli. Običan čovjek ne zna šta je to. To niko ne može da pojmi. Prihodovao za vreme dok je bio na vlasti. Upravo zahvaljujući tom boravku na vlasti. Jer pre toga nije imao ništa slično. Ništa slično. Dakle, on koji je prijavio sam da su mu to bili prihodi firmi na vlasti, a onda je to poraslo na više od milijardu. To sad kad pogledate šta je sam prijavio u APR-u, znači u APR-u su njegove firme prijavile tolike prihode. Onda mi je jasno koje su bile razmere te pljačke. A onda počeši od njega redom. Dakle, jedan, drugi, treći, i ovaj, njegov Aleksić iz Trstenika, što je sa Tastom ojadio tamo opštinu, odnosno službu za zapošljavanje, preko svoje, odnosno njihove porodične, familijarne, privatne organizacije. To je onaj čuveni fond za unapređenje resursa građana. I pazite, to su činjenice. To niko ne može da prenebregne. Ovamo, kada Đilas sam zna da je prijavio u APR-u 619 miliona evra prihoda, oko toga nema rasprave. To je utvrđeno stanje. Tako ćete da vidite, i ovaj Aleksić nikad neće da kaže da nije tačno, da su ukupno u tranšama 55 miliona dobili on i njegov tast i familija. Dobili tako što su sami sebi dali te pare na svoje privatno udruženje, odnosno neku nevladinu organizaciju. To je činjenično stanje i to nikada ne može da kaže da nije tačno, jer svi znaju da je kroz papire prikazano. Nego će da kaže nešto drugo, kazat će ne, ne, to je laž, zato što znate, ja sam neke novine tužio kad su to objavilo meni, pa sam ja to dobio. E, to je laž. To ću da vam kažem i zašto.
pre par godina, kada su o tome pisale neke novine, to je bilo u serijalu tekstova, bilo ih je 3 ili 4. I nije cela priča, samo je detalj bio ovo kako je Aleksić pljačkao sa svojim tastom u Trsteniku. Pored toga, bilo je to još mnogo, mnogo drugih stvari. Bilo je i kako se pljačkalo kada je navodno uvodio gas u Trsteniku i kako se pljačkalo kroz fiktivne isplate nekih para za gorivo mesnim zajednicama koje nisu ni imale automobile i gomilo drugog lopovluka. I šta se desilo? Sud mu je delimično uvažio žalbu. Delimično. Samo desetinu onoga što je on tražio, ovi su mu priznali. Što znači šta? Da je 90% svega, svih tih lopovluka u kojima je samo jedan segment bilo ovo što je radio sa tastom, 90% sve tačno. A ovih 10 izgleda nije bilo dovoljno precizno prikazano i objašnjeno. I sam Aleksić na sve to, ako je 90% tačno na toliku pljačku i kriminal, da vas glava zaboli. Sam Aleksić na to rekao, e, na ovo ću da se žalim, ovo nije ispravna presuda. Pa ja vas pitam, a ko se žali ako je dobio proces, dobio spor? Dakle, jasno vam je koliko je to jadna i bedna odbrana, odnosno pokušaj odbrane. Ali da je utvrđeno da je u milionima isplaćivano, jeste. Da je utvrđeno da je taj novac podizan u kešu, jeste. Da je utvrđeno da nije završio kod ljudi koji su, ne znam, nešto tamo radili ili neke usluge pružali, tačno je. Pa sami ti ljudi se izjasnili kad su ih pitali. Više od 100 kaže, nisam ja nikakve usluge davao, ništa radio, ni za opštinu Trstenik, mene je angažovala stranka, G17, kojom je vedrio oblačio, opet Aleksić sa tastom. Neki kažu, mi smo išli da lepimo plakate, nemam pojma kakvi javni radovi, šta. Porodični dakle, biznis. Samo su o tome brinuli, samo to su radili. Trpali u džepove, sobstvene, besomučno, i jedan, i drugi, i peti. A koliko nisu radili ništa za ljude? Pokazat ću vam samo na par primjera. Izvolite. Pogledajte ovo. Ovo su vam zdravstvene ustanove. Zdravstvene ustanove koje su izgradili oni. Vidite ovu nulu. Ta nula je njihov rezultat. Ta nula je njihov rezultat. A sad kad kažu da država ne valja, vidite ovih 147. E, to je rezultat one državne politike koju mi provodimo danas. Dakle, ovo je rezultat onoga što je uradio Aleksandar Vučić, ovo su uradile vlade koje slede njegovu politiku. 147 bolnica, kliničkih centara, zdravstvenih ustanova. Njihova nula je pokazatelj njihove brige za ljude. A onda vam dođe ovaj Ponoš koji kaže treba da se čereči Aleksandar Vučić, koji kaže treba da se uništavaju ljudi koji vode državnu politiku danas i kaže ne, ne, nećemo da pričamo o tome jer znate to su samo objekti. Ova vlast kada govori o unapređenju zdravstva, ona priča o objektima, mi hoćemo da pričamo o ljudima. Odlično, da pričamo o ljudima. Kaže Ponoš, zaposleni u zdravstvu. Ovo su plate medicinskih sestara u njihovo vreme. Jer vidite ovo što piše. 286, to je plata u evrima bila. Ovo je plata koju imaju ti ljudi danas. Dakle, žene i ljudi vredni koji rade kao medicinski radnici, medicinske sestre. 680, to će da bude nakon ovog povećanja koje sledi u januaru mesecu, da je novih 10% za ceo javni sektor. Ceo javni sektor će da poraste za još toliko, dakle u sve ono što je raslo prethodnih godina, sad će to da bude 680. Samo pogledajte tu razliku, jer pričamo o brizi za ljude. Ajde da pričamo. Ovo su vam lekari. Dobro. Pogledajte ovo. Lekar u njihovo vreme. Takođe u evrima. Ispod 600. 596. Dakle, imao je platu lekar manju nego što danas imaju medicinske sestre, što sam vam upravo pokazao. A ovo su plate lekara od januara meseca. 1259, takođe u evrima izračunato. Tako da, razlike su dramatične. I danas kad vam Đilas nešto priča laže, znate, mi ćemo da damo lekarima ovoliko, medicinskim sestrama onoliko. Imaju oni sve to bez vas. Imaju oni sve to danas. U vaše vreme nisu imali. A to što imaju danas nema nikakve veze sa vama. Što nisu imali u vaše vreme, što ste pokazali da vas nije briga za te ljude, to ćete morati da im objasnite na neki drugi način. Ne besmislicama, ne samo pričama i nekim lažima, potpuno pročitanim i svakome danas jasnim. Ali toliko ste vi brinuli za ljudi. I kažu, šta ćemo, da li imamo dovoljno lekara? Pa ne zahvaljujući vama. Evo, pre nekoliko dana nov ugovor potpisan. To je projekat koji država već 5 godina provodi. Ali pazite, poslednjih 5 godina, ne u vreme lopova, Đilasa, Cecikijesa, Aleksića i ostalih, nego u prethodnih 5 godina mi najbolje studente zapošljavamo upravo iz domena zdravstva. I sada potpisano novih 100 ugovora za 100 radnih mesta za najbolje studente koji upravo iz zdravstva dolaze. Za tih 5 godina, znate koliko smo lekara zaposlili na taj način? Najboljih mladih ljudi koji su diplomirali. Skoro 1000. I nije još 2000, oko 1800 medicinskih sestara. Zaposlili mi. A šta su radili oni? Pa čim takav program nije ni postoji u njihovo vreme, jasno mi je da nisu radili ništa. A da vam ne pričam sad o tome
da na hiljade zapošljavamo ljudi koji su bili angažovani kroz COVID sistem, o tome će podaci tek da izađu. Ovo vam je priča o zdravstvu, samo o zdravstvu. U sve one nove fondove koji služe za lečenje retkih bolesti, za lečenje u inostranstvu, gde puta 100 vam ide ulaganje u odnosu na njihovo, tamo gde ga je bilo. Tamo gde ga je bilo, danas ulažemo puta 100 više. A mnogo toga nije ni postojalo. Kao što je bilo nula izgrađenih bolnica, tako je bilo nula postojećih fondova pri vladi. Prvi takav je formirao Aleksandar Vučić kad je bio predsednik vlade. Samo to da vam kažem. Što se tiče zaposlenosti, slušajte sad ovo. U njihovo vreme pričali su vam, to je bio fantastičan uspeh. To je bilo nešto epohalno. Što smo imali stopu nezaposlenosti preko 25%. Znači, to vam je bilo, izađete na ulicu, nema šanse da ne sretnete čoveka koji je nezaposlen. Da izađete na ulicu, makar do trafike kući da se vratite. I da će svi ljudi koje sretnete da budu zaposleni. To je bilo nemoguće. Apsolutno nemoguća misija. Preko 25% to je katastrofa koju ne mogu ni mnogo veće i od nas bogatije, uspešnije države da izdrže, da im se desi na, ne znam, godinu ili dve. A mi smo u tome bukvalno živjeli. I onda mi to krenemo da smanjujemo. I mi to smanjujemo sa velikim uspehom. Smanjimo drastično. Znate kolika je danas stopa nezaposlenosti u Srbiji? Znam. Ispod 10%. Sada je držimo na ispod 10%. 6. Vidite kako se to kretalo tokom godina. Ovo je njihovo vreme. Znači, ovo što izgleda kao Himalaji ovdje. To je njihovo vreme. Podigli za 2 ili 3 godine samo na preko 25,9, a već je bilo izuzetno 20. Loše, bilo je preko 20. I mi spuštamo, mi smanjujemo. I evo gde smo danas. Dakle, u kvartalima ove godine Srbija se nalazi na 10, odnosno ispod 10%. Što je ogromna razlika, fundamentalna razlika. A samo za mlade, pošto mladima vole da pričaju. Pogledajte tek ovo. U njihovo vreme, preko 53%. Preko 53% je bila stopa nezaposlenosti kod mladih ljudi. To smo uspeli da više nego prepolovimo. Sada je 24,7. Između ostalog i kroz programe kao što je ovaj o kom sam vam govorio, gde smo zaposlili mlade ljude koji su zdravstveni radnici, stručnjaci u toj oblasti, ali i kroz mnogi drugi. Evo vam apsolutni broj. Znači, da ne priča neko te neke stope, to su procenti, to je statistika. Nisu to procenti samo i statistika samo, to su živi ljudi. Ovo vam je razlika u bukvalno broju ljudi. Dakle, ljudi koji postoje, ljudi poput vas i mene. Ovo su oni zatekli što se tiče broja ukupno zaposlenih u ovoj zemlji. Ovo je rezultat koji su ostavili. Preko 500.000 radnih mesta izgubili, ugasili. Toliko je ljudi ostalo bez posla u njihovo vreme. Toliko je porodica ostalo bez hleba u njihovo vreme. Danas da vam ti pričaju ovolika ili onolika plata, da li je poskupio ili nije poskupio burek, čuli ste i da o tome pričaju ovi geni. Pa ovih 500.000 ljudi nije moglo da kupi ništa. Njima burek nije mogao da bude ni skuplji ni jeftiniji. Oni nisu nikakav mogli da kupe u vaše vreme zato što ste ih ostavili sa 0 dinara mesečno. A pogledajte sada gde smo stigli. Sa 1.865.000 zaposlenih koje su nam ostavili, mi smo danas na 2.364.000 zaposlenih ljudi. Dakle, još jednom, živih ljudi, ljudi koji postoje, koji svakoga dana danas idu na posao, zahvaljujući onoj državnoj politici koju provodimo. Zahvaljujući stotinama novih fabrika koje je otvorio lično Aleksandar Vučić, investicijama koje smo obezbedili i doveli. I da toga nije bilo, mi danas ne bismo mogli da pričamo ni o čemu više. Ni da li je plata ovolika ili onolika, a značajno je veća nego njihovo vreme, ni da li možemo ili ne možemo da se borimo sa inflacijom, da li možemo da finansiramo nove puteve i pruge. Ni o čemu mi ne bismo mogli da pričamo da nismo obezbedili da nam ljudi rade. A zahvaljujući tome što ljudi rade, pa danas imamo dobre državne financije, snažnu situaciju, odnosno stabilnu situaciju u našoj kasi, mi možemo da finansiramo i bolji životni standard i porast plate i penzija stalno. Ovo su penzije. Dakle, ovo je ono što smo zatekli ponovo. E, vidite ovo, oko 200, 209 sa ove strane. To je bilo njihovo vreme. I oni kažu, bilo vam je divno, trebalo je da pevate od sreće. I sad pričaju gluposti penzionerima, kažu, vi treba da budete nezadovoljni što ste dobili drugo povećanje ove godine, vi treba da protestujete zato što vam država ponovo i kroz jednokratnu finansijsku podršku isplaćuje krajem novembra 20.000 uz ova tajna povećanja penzija i vi treba da budete nezadovoljni što ćete januara meseca ponovo da dobijete novo povećanje pa će ovoliko bude prosečna penzija u Srbiji. 390. E, uporedite tih 390 i kažu vam to ne valja sa ovih njihovih 209.
za koje kažu da je bilo fenomenalno. I koga sad vi da ubedite da je 390 lošije od 200? Dakle, to je nemoguće objasniti. Ali za te ljude, opet suštinski, nikada ništa radili nisu, jer ih je bilo baš briga. Za nas je važno da imamo samo veće i plate i penzije, ovo u januaru sa 14,8% povećanja penzija i 10% povećanja plata u javnom sektoru, plus bit će povećena davanja za sve koje primaju socijalnu pomoć. Znate koliko će ljudi da ima više novca nego mesec dana pre toga? Pa to je skoro 2,5 miliona. 2 miliona i 400 hiljada ljudi u ovoj zemlji dobit će nova povećanja od svoje države koja danas dobro radi i koja o njima brine i misle. I sad, toj politici, dakle politici konstantnog jačanja, napredovanja, da ljudima bude vremenom samo sve bolje, oni će da suprotstave šta? Ponovo čistu devastaciju, agresiju, prostakluk, nasilje, primitivizam i poruku sve da zaustavimo i Srbija da stane. Objasnite to. Ko će da podrži? Oni koji danas u Srbiji govore o krađi političke ideje, rekli bi se da su upravo oni ljudi koji prethodnih 10 godina nisu imali ni jednu drugu ideju osim sve mora da stane. Zašto sa tim sloganom ne izađu na izbore i probaju da se suprotstave politici predsjednika Vučića? Pa to je njihova suštinska poruka, jer ništa drugo od tih ljudi nećete čuti. Slušate samo, ajde uz laži, gluposti i budalaštine. Histerične napade na Aleksandra Vučića, pretnje tom čoveku i šta drugo da čujete? I ako pričamo o krađi bilo čega, pa imali većih kradljivaca, imali većih lopova i pljačkaša od njih? Koga još znate, sem Dragana Đilasa, da je na vlasti i od vlasti ostvario prihod 619 miliona evra? Znači, da pričamo samo o tome da li je to moralno. Da vi, dok ste na vlasti u svoje džepove, u džepove svojih privatnih firmi, trpate tolike pare i to od poslova sa državnim preduzećima i to od poslova sa javnim sektorom. Sa gradskim ustanovama i preduzećima, na primjer dok ste gradonačelnik. Znači zamislite, vi gradonačelnik, a gradske ustanove i preduzeća upućujete da rade sa vašim privatnim firmama. Za koje kakve usluge na RTS-u, na javnom servisu, da prodajete maglu, preprodajete sekunde po štelovanim cenama za koje Verica Barać svoje vremeno govorila da su 1:9 u odnosu na tržište. Dakle, šta je to ako to nije čista pljačka? I ne možete vi da se sakrijete iza, a nisam potpisao ja, nego sam gurno nekog direktorčića svog. Pa ako treba neko da odgovara, neko odgovara on. Ne, ti moraš da objasniš da li je to normalno, bilo gde na svetu, da uzmeš 619 hiljada, ma ne hiljada, 619 evra da staviš sebi privatnu džep na taj način, a kamoli 619 miliona, pa da to posle izađe na milijardu. A šta su ljudima opljačkali? Pa sve. Život, budućnost, ove bolnice. Uzeli su im sve, jer kao što vidite, nula su im izgradili, opljačkali su im i puteve i pruge, ali direktno novac. Što ste vi ljudi imali prosečnu zaradu ovoliku? Da vam je prvo smanje sa 338 jednako loših i bednih na 331 euro. I to da vam ostave. I to da vam ostave. I onda, da vidite kako Srbija, kada se ne pljačka i ne trpa samo u tajkunske džepove besomučno, može da bude drugačija. Onda krenemo da ljudima mislimo o tome da oni imaju više. Pa plata raste, i dalje raste i dođemo na to da ove godine budemo oko 840 evra u decembru mesecu prosečne zarade u ovoj zemlji. Prosečne zarade. Pa koliko je to bolje i uspešnije od ovih 330? A ovo ćemo da uradimo tokom sledeće godine, znači ovo je projekcija našeg ministarstva, da idemo na preko 950 proseka u Srbiji i kao što vidite, apsolutno je realan naš plan da to bude više od 1000 za program Srbija 2025, odnosno da te godine bude više od 1000 prosečne zarade u Srbiji. I ako se zapitate, zašto danas može toliko, a zašto u ono vreme nije moglo? Odgovor je jasan, zato što ste tada imali štetočine na vlasti, zato što ste imali lopove koji su sve te vaše pare preusmerili u svoje džepove. Danas kad vam ti kažu, znate, napravili ste autoput, ali to je mnogo skupo, pa sigurno je neko nešto uzeo. Pa stani. Koliko je onda tek neko nešto uzeo, kada nisi ni imao autoput? Znači, ti ogromne pare, koje nisu tvoje, nego pripadaju ovom narodu, pare iz budžeta, uzimaš, autoput ne uradiš uopšte. Ali ne uradiš uopšte. Što ga nisi uradio po ceni koju si mislio da treba. Ne, nisi ga uradio uopšte. Znači, uzeo i sve pare i ceo put. I onda će takvi da vam govore da mi ne treba da budemo zadovoljni što imamo puteve koje smo čekali decenijama. Videli ste i onaj koji je nedavno otvorio predsednik Vučić od Rume do Šapca. Videli ste i divan most, velelepni, koji se nalazi na toj trasi. Videli ste i stanicu Prokop, koja je trebalo da se otvori još za života Josipa Broza. Tako su je najavljivali.
Ali ne, sve to je moralo da sačeka da prođu decenije, bukvalno decenije, da se svi živi naređaju i da konačno dođe neki Aleksandar Vučić, odnosno državna politika, čiji je on lider, koja kaže za rezultat moraš da se boriš i to moraš da pokažeš. I baš nas briga šta je ko pričao, mahao, objašnjavao. Ako imaš da pokažeš most, svaka ti čast, rezultat imaš. Ako imaš da pokažeš put, uradio si nešto. Ako imaš da pokažeš da si uradio prokop, da bude fantastična stanična zgrada, jedna od najlepših u Evropi u ovom trenutku, priznajemo da si posao obavio. Bez toga, džaba sve. E, dok ste imali one koji su razmišljali drugačije, koji vam sad kažu, stani i poništi i sruši i rasturi sve i da se mi vratimo u prošlost i Bog nas veseli opet da trpamo svoje džepove, onda vam je potpuno jasno šta je njihova jedina poruka. Ako smo doživjeli to da su određeni ljudi mislili da se protiv nasilja mogu boriti nasiljem, a da je i generalna ideja za prosperitet i napredak Srbije da ona prva mora da stane. Šta je sljedeće što možemo očekivati do 17. decembra? Da li je to sada ubacivanje u rikvrc, odnosno povratak u neke ranije godine? Dakle, samo histerija, samo agresija, samo nasilje i prostaklu koje ste gledali, nažalost, i u Narodnoj skupštini, sa onim njihovim duvanjem u vuvuzele, skakanjem po klupama, zaletanjem, pokušajima da druge biju. Znači, to možete da očekujete od njih ako pričamo o bilo kakvoj kampanji i bilo kakvoj ponudi. A vraćanje u rikvrc, odnosno u prošlost, opet nas dovodi na ovo pitanje, a zbog čega ljudi? Zbog čega vi mislite da je bolje kada ti je penzija duplo manja, kad je plata duplo manja? Zašto vi hoćete vlast ako nećete da gradite bolnice ili tehnološke parkove? Znate koji im je rezultat tu? Nula. Pa isto nula. Ne moram ni da vam kažem, svi znaju kako odgovor glasi. Znate koliko su uradili novih pruga? Pa opet nula. Tačno nula. Poslednja nova pruga pre Aleksandra Vučića izgrađena 76. kad smo radili prugu za Bar. 76. godine. Beograd Bar, ja. Tako je. Rekonstruisali par kilometara, mi samo puta 20, ali novih pruga imamo više od 100 kilometara sada, njihov je rezultat bio nula. O čemu god drugog hoćete da pričamo, možemo, ali svuda im je rezultat takav. Ili nula ili minus. Njima je rast bio pad od 3,1%. Kažu treba da budete nezadovoljni državom koja raste po 3%. Ja znate kolike su im bile investicije, rekordne, one koje su nam ostali 2012. 1 milijarda ukupno. Kažu, ne valja kad je nivo investicija preko 4 milijarde danas. Danas će da vam budu protiv svega i da kažu investiciju u ovoj zemlji nećemo. A investirali samo u sebe. One 4 firme Dragana Đilasa, kako se one vode? Jesu one domaće kompanije ili su strane kompanije? Kako ih tačno vode ako su samo njih investirali i njima omogućavali onolike prihode? I to vam je odgovor na sve. Ako kažu hoće da nas vrate u prošlost, a to vam kažu, oni vam to kažu zato. Hoće u to vreme da nas vrate, da bi oni ponovo radili to što rade. I kad kažem oni, da tu budemo načisto, odnosi se na sve. Dakle, i ove drugosrbijance i građaniste, koje je sad Đilas postrojio tamo na onu svoju listu, navodno protiv nasilja, u suštini lista da Srbija stane i da se vrati unazad. Tu su vam i Zelenović i jedni, i Zelenović i drugi, i Zeleni Viole von Kramon, Ćute i ostali. Svi koji kažu da je Kosovo nezavisno, tu i Marinika Tepić koja kaže da su Srbi genocidni narod, tu su i ovi ostali lopovi i nasilnici, ali oni zajedno sa ovima što lažu da su nešto desno, zajedno da ljudi oko toga nemaju nikakvu dilemu, hoće da prave vlast, kako sami kažu, gde god im se samo ukaže šansa. E, ako im se ukaže šansa, oni će to da rade zajedno. I nikakve razlike nema između njih i ovih DSS-a, Miloša Jovanovića, ovog francuskog državljanina i ovih Dveri zavetnika, jer su već i bili zajedno, videli ste ih milion puta kako idu pod ruku i vladali zajedno i uzimali pare zajedno. Nije Boško Obradović mogao sam sebi da isplaćuje pare iz Kolubare, nego su mu to davali DSS i DS. I nije danas i ovaj Đilasov navodno istureni kandidat za gradonačelnika Obradović slučajno bivši kadar DSS-a, njihov partijski funkcioner, nego je on tu da bude tajkunska veza između tajkuna Đilasa i DSS-a ovamo. Dakle, ništa to nije slučajno i da znate, unapred vam svi kažu, samo ih slušajte šta govore. Oni će zajedno juriš na fotelje i u novu pljačku. Umeđu vremenu kažu da građani nisu zadovoljni ovom decenijom rasta i ovim podacima koje ste upravo pokazali i da ljudi masovno iz Srbije odlaze, što je demantovao popis koji je skoro sproveden. Ali kako je onda moguće da se samo lideri opozicije povećavaju? To je ono što građanima ostaje nejasno. Na kraju predsjednik je najavio da će izbore zvanično raspisati u sredu ili u četvrtak. Da li su sve pravne regulative za to ispunjene? Biće sve spremno na vreme da ljudi ne brinu. Mi ćemo izbore da raspišemo kao što je najavljeno, kao što je rekao predsjednik Republike i da ih održimo onda kad su to ovi geniji navodno tražili, mada kao što vidite kako smo se približili tim izborima, nešto ne deluju baš kao da im se na njih ide. Jer tamo treba se suoče sa
nekom narodnom voljom, a oni sami dobro znaju šta to za njih znači i kakva poruka od naroda može da im bude jedina. Dakle, kada sam vam rekao, svi su zajedno i svi će zajedno da jurišaju i kidišu. To je tako. I igra se bukvalno svodi na sledeće. Pošto mi ne očekujemo da će ljudi koji su navodno desno da glasaju za nas koji govorimo da su Srbi genocidni i da je Kosovo nezavisno, kao što ni publika od ovih neće da glasa za one koji se busaju u grudi i kažu za sebe da su najveći rodoljubi na svetu. Mi ćemo da pokušamo sve da ih prevarimo. Pa ćemo da idemo 2, 3, 4, ne znam kakve kolone, ali unapred vam kažu, poslaće da idu zajedno. Dakle, da preveslaju sve prevare i sve ode na kazan Dragana Đilasa. To je kompletna pamet i cela taktika. I kad vam kažu nešto, tipa, to ne mora da važi, znate, to nisu pitanja da li mi imamo istu ideologiju ili ne na nivou Beograda ili neke druge lokalne samuprave, jer tu se, kako kaže ovaj genije Jovanović, što je jednako Đilasov, i to je priznao i sam koliko i Marinika Tepić. Kad vam kaže, to su neka komunalna pitanja, samo da ljudi znaju koliko to navodno nema veze sa nečim što je pitanje nacionalnog dostojanstva. Jesu Đilasovi njegovi pretili da će da rasture spomenik Stefanu Nemanji? Jesu. Hoće bilo ko ko sebe doživljava kao desničara to da podrže. Hoće da kaže, može, Dragane, rasturaj, skidaj spomenik osnivaču srpske države, ja kao Srbin, kao Srbenda, ja sam za to, samo ako ćemo da delimo pare posla. Jesu govorili da će da ga pošalju negde u Marinkovu baru, misli Đilas, to je posebno uvredljivo, pa će na taj način da ponizi Srbiju. Hoćete to vi desničari da podržite? Šta ćete da radite onda što histerišu ovi građanisti, što smo davali novac, što država danas pomaže hram Svetog Save, što je država to konačno pomogla da se izgradi do kraja? Pošto su oni tim strašno nezadovoljni, hoćete vi lažni desničari da im pomognete? To se isto tiče Beograda kao i spomenik Stefanu Nemanji. Možda da ograde hram Svetog Save, da ga zabarikadiraju, da ne može niko da uđe. Ili možda će i njega da ruše kao što će da ruše spomenik Stefanu Nemanji. Hoćete vi, što sami sebe nazivate desničarima, u tome da učestvujete? Sa ovima koji govore sve najgore srpskom narodu, hoćete vi zajedno, pošto su, i kad je nedavno išla litija ulicama beogradskim, na kojoj su nošene mošti Svetog Nikolaja, pa su ti drugosrbijanci, Marinikini, Zelenovićevi, Aleksićevi, Đilasovi, govorili da treba ta litija da se rastara, kosti sveca da se bace psima. Hoćete vi što kažete da ste najveći Srbi na svetu u tome da učestvujete? Hoćete to da podržite? E vidite kako imajte kako veze i sa nacionalnim osjećanjima i ono što se dešava na nivou jednog grada. A kamoli da vam pričamo o celoj državi. I sve zajedno, tako kako je. Zamešano u jedan lonac u kom samo vri i ključa. Što služi samo za to da se skoči na Aleksandra Vučića i da se, ako je ikakva šansa postoji, zajaši na vlast. Samo to zamislite na čelu Srbije u bilo kom trenutku. Na što bi nam država ličila? Znači, rasturili bi je za jedno popodne. I to im je previše vremena. I zato je važno da ljudi razumeju da država nije ni igra ni igračka. Dakle, da takvim devastatorima, uništiteljima svega, a uvek sposobnim i doslednim samo kad treba pare da se uzimaju, da date bilo šta u ruke, od toga možete da se oprostite. Bilo šta da im u ruke date, to bi uništili, takvi bi nam ono što su gradili i Stefan Nemanja i nakon njega kasnije drugi velikani i Karađorđe i Miloš Veliki i svi drugi nakon njih. Sve bi nam to uništili da više nikada ne možemo da ga sastavimo. To ne smemo da dozvolimo, naravno. Dakle, moramo da čuvamo svoju državu, moramo Srbiju da branimo, čuvamo njeno pravo na život i budućnost i naravno sa svim ovim stvarima gde smo pokazali da umemo da budemo uspešni, da nastavimo da guramo dalje. Mnogo truda, mnogo rada, mnogo energije i na tom putu uspeha koji smo uspeli da uspostavimo, Srbija apsolutno ne sme da stane. Jasno. Hvala vam na odvojenom vremenu. Mi pratimo i dalje situaciju. Hvala vam što se uvek odazovete našem pozivu.